Mesna zajednica Odžinka obeležila je svoju slavu Svetog Vasilija Velikog. Na ovaj sveti dan okuplja se porodica, ali i ljudi koji žive zajedno. Hvala Bogu, i ove godine slavimo i mislim da će i naredne generacije da nastave i tako treba, jer mi smo pravoslavni hrišćani. 9. godina kako slavimo i kažem, nadam se da će posle nas generacije da nastave i tako treba i to je dobro. Celoj mesnoj zajednici ja Odžinke čestitam slavu i nek se pridruže komšije, prijatelji, rođaci na slavu. Savet mesne zajednice Odžinka tokom godine organizuje brojne aktivnosti kako bi se meštani okupili i družili. Mi svake godine organizujemo slavu, pravimo par zabava koje su vrlo interesantne, pihtijadu, samcijadu. Vidjet ćemo, hoćemo da proširimo to da se narod malo više druži u ovu mesnu zajednicu. Ne zovu je Badava Odžinka Republika, zovu je iz jednog prostog razloga što su ovde ljudi složni, a ujedno bih teo da čestitam svim građanima i naravno svim pravoslavcima Novu godinu i slavu. Srpska pravoslavna crkva danas proslavlja Mali Božić Svetog Vasilija Velikog i obrezanje Gospodnje.